Kreševica, Mala Kreševica, Oštrc, tam Rude po sredini. Ovo je Mala Preša, 0 bodova izgleda. Ovo vidu imali tu šta. Probali smo smisli. Sad ćemo vidjeti veliki. Nikog nema. Kolega. Vidimo, hoćemo li u isti džir. Malo mirniji stupić. Evo opet kolega. Vidimo kamo on ide. Kao da ne želi gore.
Ajmo probat prema Samoboru, već ću nekog Užica da me vrati. Idemo malo do Igora i Ive da vidimo jesu li kući. Da im mahnem. Jedrilica iz Lučkog. To jest ne, ovo je avion. Kakve lijepi beli. Ajde da vidimo je li Igor doma. Mi se čini da mu auto vidim. Idem ga nazvat.